Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Valentina Mašković. Hajde da danas pripremimo jedan jako brz, jako interesantan i ukusan obrok. Nešto baš na brzaka, nešto letnje, nešto bez mesa, a jako ukusno. Ja ovdje imam kilogram krompira. Ono što ću uraditi je da je taj krompir izrežem i da stavim u jednu posudu. Izrezane kolutove krompira stavit ću u jednu posudu koja može ići u rernu. Rernu sam već uključila da se zagreje na 200 stepeni i odmah ću staviti začin. Prvo ću staviti malo soli, malo suvog začina. Vi ćete normalno stavljati začine koje vi volite i koje vi koristite. Zatim ću staviti ovako ovu ljutu papriku, dodat ću nekoliko kašičica prezli. Stavit ću biber. Ono što ću još dodati je seme susama. Zatim ću dodati ulje, ali ne mnogo. I jednostavno ću samo ovako provući kroz ruke. Preko ću staviti foliju, ovako lepo zatvoreno, ubacit ću u zagrejanu rernu i 30 minuta neću skidati ovu foliju. Nakon 30 minuta skinut ću foliju i pustit ću da se krompir zapeče još jedno 15 minuta. Za to vreme pripremit ću nešto drugo što će se idealno slagati sa ovim pečenim krompirom. Po meni proženija je najidealnija za letnji period, za vrućinu, za nešto što se na brzaka priprema. Ono što ću prvo raditi je da skinem i izvadim peteljke, a zatim ću papriku izrezati na sitnije komade. Što sam izrezala papriku, stavit ću u jednom kiganju, malo dublje, gdje sam stavila ulje. Dok se paprika lagano krši, ja imam ovdje 1,5 kg paradajza, kog ću poljuštiti i izrezati. Ide na polovini prženja paprike. Dodat ću oljušten i izrezan paradajz. Da biste izbjegli kiselost ovog paradajza i on bude ukusan, dodat ću ovako jednu ravnu kašičicu šećera i pored toga dodat ću malo bibera. Promešajte i pustite da na tihoj temperaturi, na tihoj vatri ovo lagano krčka i da se paradajz ukrčka i da se paprika još doprži zajedno sa paradajzom. Nakon pola sata maknut ćete foliju. Vidite kako je krompir postao mekan i lijep. Vratit ću ponovno na još jedno 15 do 20 minuta da on uhvati koru dok se naša prženija još krčka lagano. Nakon što se sve lijepo ispržilo i ukrčkalo, vidite kako je sos od paradajza sada gušći. Pustite nekoliko komada jaja, ja sam ovdje stavila 6 ili 7, ali su srednje veličine. Umutite ih. Ono što ćete prvo dodati je so. Normalno kad se završi prženje, onda ćete vidjeti koliko vam treba soli. Mešajte i zatim ćete preliti sa umućenim jajem. Pustite, neka se ovako malo prvo jaja zapeku.
E, ovako nikad nemojte mešati skroz, da vam se ne bi odvajala paprika i paradajz. Ovako izgleda jako bogatije i jaja budu onako baš naduvena. I ne morate nikad pržiti do kraja. Ostavite ovako, nek bude malo rovito, nek bude malo sočnije. Prženije je tako po meni ukusnije. Evo, ja ću isključiti i možemo servirati. Pošto je i jedno i drugo gotovo, mogu sipati i jedno i drugo. Evo, ja ću staviti prvo malo krompira. Evo ovako, hrskavi jedni krompirići i jedna ukusna i sočna prženija. Ja se nadam da će vam se dopasti i da ćete se složiti sa mnom da uz ovako nešto neće trebati meso. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala. Jedan brzi, jednostavni ručak, a pritom veoma ukusan. Evo, pogledajte, zar nije predivno? Mi se, dragi moji prijatelji, vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno jedno veliko ćao i prijatno!